Prošla godina bila je najuspešnija do sada u poslovanju javno-komunalnog preduzeća Komunalac, koje ovih dana obeležava 56 godina rada i postojanja. Stvarili smo prihode od 274 miliona, nešto manje od 255 miliona su rashodi, tako da nam je dobit preko 19 miliona 193 hiljade dinara, što je do sada, kažem, najbolji rezultat u našem poslovanju. Naš cilj je i naše planiranje za svaku godinu je da poslujemo pozitivno, da ostvarimo dobit. Bilo je i dosta investicija tokom prošle godine, vrednosti oko 41 milion dinara. Radilo se na uređenju parka na Kaleu, kupljena su dva nova vozila, više od 100 kontejnera. Planova ima i za ovu godinu. Planirali smo investicije od 45 miliona dinara, dakle nešto više nego prošle godine. Opet će se tu zanavljati vozni park, opet će biti kontejnera, opet nešto radova i zelenila u domenu parkova i zelenih površina, opet nešto na Kaleu. Dakle, mi na osnovu uspeha iz prethodne godine planiramo naredne godine. Imamo 32, ja mislim, nabavke za ovu godinu. Sve su već u nekom postupku stigle do nekle. Ono što je najkomplikovanije, to su one krupnije nabavke, to su ovi kamioni koje želimo da kupujemo. Jedan kamion i jedan autosmećar. Očekuje se da ova dva nova vozila budu nabavljena početkom maja. Što se tiče iznošenja smeća, pokriveno je 98% teritorije Pirota. Iako mnoga javna komunalna preduzeća u Srbiji posluju vrlo teško, to nije slučaj sa pirotskim Komunalcem, kaže Tolić. 10 komunalnih delatnosti, 10 različitih oblasti i sve radne jedinice ostvaruju svoje planove, ono što im je kroz plan i program zadato. Da kažem da sam zadovoljan sa nivom usluga, da sam zadovoljan time što smo obuhvatili nekdo oko 98% naše teritorije kada je u pitanju iznošenje smeća. Problem je zbog i dalje aktuelne zabrane zapošljavanja nedostatak radne snage. Trenutno u Komunalcu radi 164 radnika. Povodom dana preduzeća 30 radnika dobilo je jubilarne nagrade.